Tokom posete Gabonu bio sam u prilici da se sretnem i razgovaram sa predsednikom Gabonske republike Alijem Bongom, ali i sa svojim kolegom, ministrom spoljnih poslova Gabona, Pakom Bubeem. Takođe i da se vidim i razgovaram sa ministrom poljoprivrede, ribarstva i prehrambene industrije, ali i ministrom odbrane Gabona. Počev od sastanka sa predsednikom republike, preko sastanka sa ministrom spoljnih poslova sa kojim sam bio u prilici da potpišem dva za nas veoma važna sporazuma. Prvi je sporazum o prijateljstvu i saradnji između vlade Gabona i vlade Republike Srbije, a drugi sporazum o saradnji u oblasti poljoprivrede. Takođe smo i razgovarali o svim potencijalima za produbljivanje naših odnosa i saradnju u različitim oblastima, svakako poljoprivrede, industrije, savremenih tehnologija, zdravstva, odbrane. To je sve ono o čemu ćemo nastaviti da razgovaramo. Predsednik Ali Bongo je izrazio veliku želju da u što skorijem vremenu poseti predsednika Vučića, da poseti Republiku Srbiju. Gabon je centralnoafrička država u kojoj su bukvalno na svakom koraku vidljivi tragovi rada nekadašnje, ozbiljne, velike, ogromne srpske i jugoslovenske građevinske industrije, prepoznati po dobrom kvalitetu i ovde smo zemlja koja ima izuzetno ozbiljnu i dobru reputaciju. Spremnost naših kolega iz Gabona vidljiva je i u njihovim opredeljenjima da u što skorijem vremenu predstavnici različitih resora upravo dolaze u Srbiju. Mi ćemo već u toku marta meseca imati jednu posetu predstavnika njihovog ministarstva spoljnih poslova koji će doći na političke konsultacije, ali i predstavnika njihove agencije za promociju privređivanja ovde u Gabonu, koja će doći u Beograd i u našoj privrednoj komori izvršiti prezentaciju svojih komparativnih prednosti i onoga šta oni nude za razvoj zajedničkih investicija i poslovanja sa Gabonom. Nastavljamo našu centralnoafričku turneju. Odavde odlazimo na Sao Tome i Principe, posle toga u Kamerun i ono što zaista ostaje kao jedan dobar utisak jeste da sa našom Srbijom svako želi da radi, da je ugled Srbije i naročito moram da kažem ugled predsednika Vučića svugde u svetu i ovde u Africi, ali i na drugim mestima gde sam bio, nešto po čemu nas prepoznaju, čestitaju nam na tome i da sa takvom Srbijom, ozbiljnom, modernom, uređenom Srbijom, koja je drugu godinu zaredom najbrže rastuća ekonomija Evrope, svako želi da sarađuje.